Filip Car i Dalila Dragojević započeli su žestoku svađu kojoj nije bilo kraja. On ju je konstantno ljubomorisao i zamerao Dejana Dragojevića, a u naletima besa jedno drugo su počastili najgnusnijim uvredama. Međutim, izgleda da on neće da stvara dodatne probleme u njihovom odnosu, pogotovo kada je reč o Sanji Grujić. Filip, iako je ovo nedeljni potrčko, odlučio da ne ide u izolaciju bez Dalile, pa je ostao da spava sa ostalim zadrugarima u spavaćoj sobi. Filip, vidno slomljen, leži sam u krevetu i reklo bi se da jako pati, jer Dalila ne želi da mu oprosti ružne reči koje je uputio. Više o dešavanjima u zadruzi čitajte na portalu srbijadanas.com.